Dobro jutro. Ko je sa nama? Ovdje je Marina iz Beograda. Marina, veliki pozdrav. Također vama, gostima, publici. E, mogu samo pre nego što postavim neke pitanja da vam kažem nešto? Možete, naravno. Ja nemam ništa protiv Ivane, ona je super, da se razumemo, ali nemojte da budete kao Ivana, budite svoj. Prvo, jako ste dobri. Neke tehničke stvari možda pitate nekog starijeg, recimo Dušica ima više iskustva svih njih, ali da budete kao Ivana nema potrebe. Ne, možda sam se ja loše izrazila, ali ja svakako od svakog kolege, što se kaže, upijam nešto dobro, krade a zanat. Svakako da smo svako od nas na svoj način specifični i zato smo baš i ovdje, ali hvala vama svakako. Šta se meni dopada kod vas najviše do sada? Vi branite podjednako, sve nestajete samo na jednu stranu, neki izlete, pa Boga mi opredele se, vi nešte pali iskušenje, to i to mi se sviđa. Ali sada da ne komentarišu više vas, nego prosto malo čas je bila situacija, pa sam se nadovezala. Ja bih da pozdravim i Pecu i Šarmen. Pozdrav. I samo moram, ja sam jednom dobila, tako isto pred kraj, ne da mi se ranije, i htjela sam neki telefon da ostavim. Ja prekinula se veze i izvisila sam, ako već nije kasno. Pa mogu prvo to, onda ću da pričam ono što sam htjela. Ako nije problem, ja ne znam, znam da je recimo Aleksandra bila dobra sa Šarmen, ja mislim da je još uvijek, možda neka mi kaže ako nisu, pa da zamolim da ona stopne, kad se završi ovo, to će biti vrlo brzo, da ovdje uzme telefon, ja sam posljednja, tako mi je bar rečeno, ili pretposljednja ako daju nekog, neće biti teško da me pronađu, Marina iz Beograda, i da uzme taj telefon i da pošalje, da se javi Aleksandri, bit će joj drago da joj se javi, ne to samo to da kažem, ništa drugo. Ali ako nije, možda biste mogli Ana Vito da uradite, znam da je ranije to i Darko radio i Dušica i tako, pa sad, jel nije problem da neko od Šarmeni, jel sve u redu, može to da uradite? Jeste, sve u redu, vidjet ćemo što možemo da radite. Verite, vrlo sam iskrena i bit će joj vrlo drago i korisno da me čuje. Naravno. Evo na taj telefon, znači ja sam to što, eto, Marina, pa vidjet ćete. Ovako, što se tiče Nece, ja mnogo volim da vidim mlade ljude koji su priznaju kad su zaljubljeni i to je jako teško čuti i zato ga poštujem. Hvala. I imao sreće, ali da dečko koji ume očito da ga drži to i da voli, nije samo onako da protrči pa ide dalje. I to je jedna lepa osobina za mlade ljude. To bih pohvalila. Hvala. I malo bi Neca mogao da bude miroljubivi na njega, a malo manje zločest. Neca je dobar dečko i pametan i sve, ali mnogo mi je nešto zločesti. Baš ono kad nekog ne trpi, onda sve najgore. To ne volim, ta zla. On nema peca, iako su blizanci, totalno su različiti po tom pitanju. Što se tiče Šarmen, predna prelepa devojka. Hvala. Koja je bila vrlo vredna, što ja jako poštujem. Jedino bih usput mogla da, kad smo već kod Aleksandre, ti znaš koliko je ona čista, koliko se kupa, koliko, ja mislim da je i prošle godine uvek bila prva tamo da čeka kupatilo. Ovde je prvo rezervisala da ima kupatilo, a nije recimo neke stvari u vezi sna, što moram da kažem, da je fer. Kristijan se priključio u svom svoj hajci protiv nje, da ona treba da sve izgubi zato što je spavala, ne znam. Ona je prvo nekoliko meseci spavala sve vreme u zajedničkoj sobi, tu je ustajala, tu ne može da se prespava, galama, ovo ono kretanje. Onda je posle kad je bila sa carem, ali bila je prekida, dalje, bilo je noćnih emisija, one subotom i nedeljom, svake subote i nedelje su cari i Aleksandra imali svoje, govarali, bili tamo vrlo zanimljivi, bitni,
Znači, oni ostaju posljednji, jer do 2-3 ujutru je bila ona trojka. Nisu mogli ranije, kad je došla Ana, cari i Aleksandra su bili prvi, dok nije došla Ana, onda su tamo negdje od 3 dolazili na red pa do kraja, pa dok hodu da spavaju 90 legnu, ne može da se ustane, pogotovo što car je valjda imao dogovoreno da može da spava, ja mislim Aleksandra nije. Ali on ju često i budio, znači nije to bilo tako kako se priča non stop. Dalje, bilo je po 6 nedelja, ja mislim, Zorica tamo kada su oni bili u izolaciji, ta se ne računa. Pa da ne pričam samo mi, da zadnjih mjesec je podobila anksioznost i pila lekove koje uspavljuju. I to bi trebalo da se odbije, znači ovih 6000 stvarno da ne pričam. To bi moralo nešto, ali to će valjda ona da proba da reguliš ako nije. Ona je dosta onako, nije navalentna sebe, najmanje ume da hvali i brani. Ja ne znam zašto toliko su svi protiv nje. I htjela sam samo nešto da kažem još. Ima nekoliko stvari koje se znaju, ali ne znam, to niko nije istako, ne znam da li Aleksandra zna. Prošle godine u maju je bila jedna studija sa Informerom, on je to pokrio valjda. Ja mislim da Milan je tad bio u zadruzi, pa ne znam da li sve zajedničko ili ne, nije ni bitno ta tehničke stvari, ja ne moram da se razumem. Kažite šta konkretno? Ali znam da je bio jedna studija, baš studija, autor studije, onda snimatelj, šta sve još nije, 5 ljudi je navedeno, gde je na osnovu onog priča oko Bujanovca, Aleksandra je rekla gde je radila, i oni su išli jedno do drugog, proveravali. Znači, to je čitavo sve, postoji dokumentacija, znači maj 22. godine. Ja ne znam zašto se dosta to nije čulo. A šta hoćete da kažete? Šta je tu rečeno? Hoću da kažem da ona u Bujanovcu radila to što je rekli. Znači, Animir Dama ili već hostese ili tako nešto i su igrali ili to. Dobro, Aleksandra je pričala o tome. Uopšte nije bilo prostitucije, oni su obilazili sva ta mesta. Ali niko nije ni rekao da je bilo prostitucije. Da ih ne bi uznemiravali ovi tamo da žive u nekim svojim stanovima. Ali ja mislim da smo već pričali o tome i da je svima jasno da je Aleksandra radila ono i što je rekla, devojka je radila. A i dalje Bujanovka, Bujka, svaki put je nekako. A ko? Pa to možda kaže neko ko? Ta ista Ana Ćurčić je praziva da je Bujanovka. Znači, stvarno, ona nema tu šta. Za Švajcarsku pojavila se žena kada je Sanja Grujić bila gost bez Aleksandre ili bez dečka, ne znam ko je bio s njom ili je bila sama, nije bitno. Pojavila se devojka koja poznaje ovo iz koje mi lepo pričala i počela je, ja ne znam zašto ovu malu Aleksandru svi napade, ona je tako bila dobra. Ona je 10 puta bolje od tebe bila u Švajcarskoj kad su bili. Znači, radile su slične stvari kao i u Bujanovcu, ali ova devojka i ova, ne znam što je radila, nije ušte ulazilo. Bila još priča, ali ja ne želim da pričam ništa sad o Sanji Grujić nego o Aleksandri, da je 10 puta bolje od Sanje Grujić. To je rekla devojka koja je dobra sa Sanjom. I tako da, neću da... Jel imate neko pitanje? Eto, verujem da ćete imati prilike kada Aleksandra bude opet gost da pozovete. Ne mogu da dobim, ja sam se volio da kažem kada je ona bila, ono u početku, ko bi znao da će ovako da se okrene stvarno cela priča, toliko je, baš ne mogu da podnesu, a da ne pritam, ona je jedina čija se non stop prošlost od detinjstva pa na ovom samo vrti, a druge ljudi nisu imali detinjstvo. Pa znate li vi šta je sve ovaj iz Bosne pričao za Dalilu, gde je radila i šta je radila na ulazu i da ima dokaze. Hoćemo da pričamo malo i o našim gostima koji su tu u studiju. E, dobro, ništa onda. Kažete... Eto, to... Jel imate neko pitanje za Šarmen ili Pecu? Hoću da pitam da li se slažu sa mnom. Znači, u vezi Elite ja jedva čekam, priznajem, ali bih jako volela da Elita bude stvarno Elita. I bit će, naravno, zato i nosi tako naziv. Ali da li mogu, zaista ona žena, malo što je rekla, Miljana i Maja, koja je najveći uspjeh što je bila sa Petoricom ove godine. Ali, gospođo, ja znam šta ćete reći, izvinite što imam tu slobodu da vas prekinem pre nego što kažete. To je vaše mišljenje. Neko voli Maju, neko voli Miljanu, neko voli Aleksandru. Ona je bila s Petoricom, a napadaju Aleksandru koja je bila sa jednim, ukupno 2 u Zadru. Ja vas razumijem šta hoćete da kažete, ali da li razumete vi meni? Sve vreme Zadru, 3 godine Aleksandra je spavala sa dvojicom.
Dejanu i Carem. Svakako da ste... Posle toga, kada drugi kažu šta su radili, posle toga nek pričaju i ostali. U toku trajanja zadruge ove 4 godine, samo je Dejan i Car su bili sa Aleksandrom. Dobro. E, dosta sad da ja više ne pričam. I kasno, meni je žao što ja ovo niće niko ni da čuje, možda 5 ljudi. A i kad čuju, prave se da nisu čuli. A ona glavna priča, neću da ulazim i u to, ali je činjenica. Kad idete, imate neki proces, ako postoji, ne pričate ni ne piše se dok se nešto ne završi. Ovde su izlazili razni klipovi sa zamoljenim onim grafički, totalno onako nikakvi, sa pričom nekom koja je za tako nešto, ne bi trebali, ne bi smela da izađe da se imenuju. Ljudi se pohvale da su uneli to ime njeno tu, pa onda da ne pričamo dalje, a onda izađe da je prvog dana neko sasvim drugo ime stoji uz ono što je, uz šta je stajala Aleksandra. Znači, to je činjenica i to zaista neki ljudi dobro paze što rade. Znači, ona treba da preživi, ona treba da je neko u strahu nešto ne uradi, ona treba nekom da bude i dobra ćerka i dobra žena i sve, a ne da ispadne ono što nije. Ona je tolike pare nabacila ljudima koji su nosto vrteli iste klipove, vrteli, da ne pričam još dosta, sad neću sve da iznosim, to je strašno. Gospođo, hvala vam. Imamo malo do samoga kraja, a moramo i da pogledamo jedan prilog i da uključimo... Da pitam, ali, evo, Šarmen, da li ona, šta ona iskreno misli o Aleksandri? Da li je ona to što pokušavaju da je nakaleme ili je nešto drugo? Hvala vama, evo, mi vas pozdravljamo, a Šarmen će svakako odgovoriti na to pitanje. Šta misliš, Aleksandra? Da ne pitam Necu, pošto je on već rekao svoje mišljenje o njemu i drago mi je što, dečko. Pa ja Aleksandru volim kao što je... Ne znam ništa o njenoj prošlosti, ne bavim se sa tim stvarima o čemu se priča. Ja, znači, generalno pričam s njom kao pravi drug, kao da je nisam upoznala u zadruzi, kao da to nema nikakvu prošlost sa njom i mi takav odnos imamo. Znači, mi uopšte ne vežemo se za zadrugu i bilo što tako slično. Dobro. Hajde da pogledamo i posljednji prilog za večeras i tu smo brzo nazad u studiju. Znači kako mi prišli treba? Zakonski meni nije zabranjeno.